Hvala na tome, na uspešnoj karijeri. Ja sam zahvalan što u životu što sam stigao do pozicije na kojoj sam sada, ali u stvari ima mnogo, mnogo drugih koji su u stvari napravili uspešne karijere, a Piroćanci su u oblastima drugim, naučnim i tako dalje. Mislim, ja ih čak i lično znam, a mnoge ni ne znamo mi i tako dalje. Ali hvala na tom komplimentu. Jeste uspešna karijera, zato što sam je gradio sam, uz pomoć, naravno, roditelja, svog školovanja i tako dalje. Pa, evo, prošle 2,5 godine, od kad sam ambasador u Kanadi. Trenutak kad sam otišao u Kanadu je bio vrlo težak, zato što se desilo to u oktobru 2020. godine, u trenutku kad je pandemija svuda bila u svetu, i onda je to bilo dosta teško za rad. Prvenstveno, mislim, teško je bilo za svakoga na svetu, ali je i za svaku vrstu posla, ali je za naš posao posebno teško zato što je ono zasnovan na ličnom kontaktu i na stalnoj komunikaciji i na tom umrežavanju. Znate, kad dođete u nepoznatu zemlju kao diplomata i kao predstavnik svoje zemlje, morate da upoznate ljude, a to je dosta komplikovano bilo u uslovima izolacije i tako dalje, karantina, zabrane komunikacije, rada od kuće i ostalo. Ali svejedno, ta vremena su, nadam se, daleko iza nas, iako je sve to trajalo do polovine prošle godine. Pa ceo dan je u stvari, ceo dan šefa DKP-a, odnosno diplomatskog konzularnog predstavništva, je u stvari u organizaciji posla. Naravno, prethodno imate zakazane silne sastanke, onda morate da analizirate šta se dešava u zemlji, kakve su najave, hoće li nečega biti, kakve su... Sve se to radi kako bi saznao kakav je odnos te zemlje, koja je u ovom slučaju Kanada, koja je izuzetno važna zemlja, zato što je članica G7 grupe najrazvijenijih i G20 i tako dalje, članica NATO-a, članica OEPS-a i tako dalje, važnih međunarodnih organizacija, članica Frankofonije, što je nama važno. Tako da je važno kako da napravimo u stvari još bolje odnose od onih koje imamo. Odnosi su naravno bili opterećeni u prošlosti i sukobima u 90-ih među jugoslovenskim prostorima, odnosom Kanade kao članice NATO-a, bombardovanje 99-te i tako dalje i tako dalje. Sve to, ali u međunarodnim odnosima se mora da uzme u obzir trenutne okolnosti, morate da radite kako biste gledali u budućnosti i da možete da ostvarite što bolje odnose sa zemljom domaćinom. Upravo ovde gde se mi sad nalazimo, trenutno mi smo na Keju, na Piratskom Keju, to je moje detinjstvo. Ja sam tu nekoliko kuća odavde odrastao kod nani i dede. Oni tu žive, tada, mislim da se i dalje zove Sava Kovačevića ulica. I tu sam odrastao, pored kafane Kej, nekadašnje kafane Kej, tu smo se kao deca igrali, mi smo u okolini su bili većinom moji vršnjaci. Gore dole, u stvari, generacije, tako da nam je odrastanje bilo savršeno. Babe i dede ispred kuća sede, slušaju muziku ili pričaju, babe pričaju, pletu i tako heklaju, a dede nešto pričaju, bistre politiku, a mi deca ceo dan od 7 ujutru do 12 uveče smo na ulici, igramo se i bude nam divno. To je sada različito, u stvari, sada vidim da te današnja omladina, u stvari današnja deca, nažalost, više vremena provodi kod kuće i to igra se igricama, nemam pojma šta, ta socijalni moment i druženje je nekako stavljeno po strani. Ali, tako da sam odrastao u stvari u ulici Save Kovačića, koja se inače zove Protina Mala. Tu na Keju, prvi trenuci sunčanja, kupanja, učenja, plivanja i tako da tu su bili na ovom trećem brzaku. tako da je tu moje detinjstvo najranije bilo, sve jedno što nisam rođen u Pirotu, kažem. A onda posle škole, ostao sam išao ovdje u osnovu školu 8. septembar, koji isto nije daleko. Upravo iz tog razloga što sam ovde bio blizu, mada mi živimo, mada sam ja živao i tu nedaleko. Obe su mi škole, osnovne škole ove u gradu bile bliske, ali su moji odlučili da idem u 8. septembar školu. Ja sam nalao sreće zbog toga. Ponosan sam što sam bio učenik osnovne škole 8. septembar. Posle gimnazije, ali to, dolazak, ne dolazim ja tako često u Pirot, ja inače živim u Beogradu, ali naravno zbog službe, često sam negde van zemlje, ali ne dolazim ja tako često u Pirot, ali ni kad sam u Beogradu, odnosno kad sam u zemlji, ali svejedno uvek moram dođem svake godine, dođem, tu mi je porodica, tu mi je majka, tu mi je sestra, familija, sestričina i tako dalje, njih moram da viđam. Tako da, vreme provodim s njima kad sam ovde i sa najboljim prijateljima, a prijatelji su vam uvek oni koji su vam prijatelji iz detinjstva. To je, kasnije stičete poznanike, prijatelje, poslovne, drugare i tako dalje, ali pravi prijatelji, rekao bih, su oni koji ste stekli kad ste bili mladi i tako kad ste odrastali, to su prijatelji. I meni su to i dalje prijatelji. Mislim, posao ambasadora jeste da ima jako blizak odnos sa srpskom zajednicom i sa zajednicom u zemlji domaćem, u ovom slučaju u Kanadi.
ima jako puno Srba, statistike govore različito, zato što statistika nije baš pravedna, jer ne može Kanada da pita sa koga koliko ste vi porekla i tako dalje, pošto to nije politički korektno pitanje. Ali se smatra da ima više od 100.000 ljudi, gotovo 200.000 ljudi ima koji su srpskog porekla. Među njima ima i, ono, i jako puno Piroćanaca. Tako da imam mojih školskih drugara, drugarica, viđam ih, susrećem se s njima kada prilike to dozvole. Većina je u stvari u Torontu, odnosno GTA-u, to je oblast, širi deo oko Toronta i oko na mesta, viđamo se. Svako ponese nešto iz svog kraja, tako da ja kao Piroćanac, u stvari sedno što već decenima, više od 20 godina živim u Beogradu, ali nosite taj svoj duh iz mladosti, način komunikacije, šale i tako da sve to nosite u stvari iz vremena dok ste odrastali, dok ste išli u školu, tako i ja, tako da su mi oni u stvari najbliži u tom smislu. Ja se mnogo više razumemo nego što se razumem sa nekim drugima, svejedno što smo pripadnici istog naroda. Ali je zanimljivo, Srpska pravoslavna crkva je izuzetno važna u dijaspori, posebno u dijaspori važna, zato što je ona u stvari kamen i stub oko koga se zajednica okuplja. I tamo viđem jako puno ljudi, ali ima jako puno uspešnih Piroćanaca koji žive i rade u Kanadi. Ja sam zbog toga jako ponosan. Ima ih i u Otavi, u Toronto, Vancouveru, svuda, Kalgariju. Onda čak u severnim teritorijama, tamo, odnosno sa zapadnim teritorijama, daleko, u mestima koja imaju samo po 3-4 hiljade stanovnika. Neverovatno, koja su samo rudarska mesta, ali eto, ima nas svuda. I Piroćanac ima tamo na... Ima. Milica Nikolić, na primjer. Unuka generalnog direktora 1. maja, onog starog. Milica Nikolić u nekom selu, gore na, u Jukonu, u nekom rudarskom mestu i tako da, koji ima, na primjer, 2-3 stanovnika samo, tako da sam upoznao sam u Kalgariju, u stvari. Ali nevjerojatno, ali to se ljudi se sami snađu, mislim, prosto, nevjerojatno. Grad se prirodno menja, svaki grad, pa i ovo slučaju Pirot, ali ja, svaka osoba ima onaj moment nostalgije kada, u stvari, sve je bilo bolje i lepše kad je on bio mlađi, naravno, a to je, u stvari, ona takozvana žal za mladost, pa onda, tako da to, ako stavimo to po strani, u stvari, Pirot jako napreduje. Ja to vidim, u stvari, dolazim jedan put godišnje, ali se jako menja u urbanističkom smislu, u turističkom smislu, postoje nekako i Pirot i okolina posebno, postali su nekako atrakcija, što je meni jako drago. Nadam se da to neće da taj priliv turista koji je poželjan i dobrodošao, naravno da neće da naruši u stvari ovo što Pirot i okolina ima. Ali se menja i menja se u pozitivnom smislu, rekao bih. Naravno, razvoj, svi smo svesni da razvoj svakog grada i svake sredine u stvari ima i svoje dobre i loše strane, ali ja bih pre rekao da, mislim, pre bih se zadržao na ovim lepim stranama, a lepe strane su brojne. Zaista jako lepo što je uz pomoć Evropske unije obnovljen Momčevo grad, onda je divno što imamo Pirotski etnografski muzej u kome se snimaju filmovi, serije i tako dalje, pa je to jako lepo. Sada još nisam stigao da obiđem kompleks, u stvari, novi kompleks, sportski kompleks sa otvorenim bazenom i ostalim, ali sam gledao video snimak kada je to otvarano i tako da je to samo predivno. Okolna izletišta su uvek ono, bila prelepa, verovatno su i sada prelepa, tako da ima jako puno da ponudi u stvari Pirot i okolina. Tako da je meni kao Piroćancu, kao ponosnom Piroćancu, jako drago kad vidim kako je napravljen iskorak u posljednjih 20 godina, kako se grad menjao, kako se, nažalost, neka privreda je prestala da radi, neki delovi privrede su se razvili i tako dalje, ali to je prosto, da kažem, posljedica razvoja, nikad se ne zna šta će biti, uvek i uz najbolju volju, ali sam ja, u stvari, ponosan što ovaj grad ovako se razvija.